Naravno, sad krećemo dalje sa radom. Imamo u okviru Božićne škole, imamo dve školice koje se odvijaju ovde u Domu kulture. Od danas kreće bioskop. U pitanju je film Matrix, koji smo trebali da igramo možda krajem prošle godine, 25. otprilike izašao. Bila je svetska premijera, kod nas je sada. Posle toga nastavljamo Spider-Man od 20. i tako dalje. Ljudi koji vole bioskop će zaista biti zadovoljni repertoarom koji je u narednom periodu. Što se tiče nekih drugih programa, planiramo da održimo koncert 31. pošto se pada i baš zadnji ponedeljak u mesecu, koncert klasične muzike. Razmišljamo naravno o sajmu knjiga, kao što znate, raspisali smo konkurs za kratku priču, priče već stižu, zaista je dosta priča već stiglo, konkurs je otvoren do 31. Još jednom pozivamo i naše sugrađane, neka se jave na konkurs za kratku priču, pa vidjet ćemo naravno žiri koji je bio i prethodne godine i ove godine će biti. Nadamo se da će biti Biroćanica naravno u zborniku za kratku priču. Još uvijek ne znamo kako ćemo da radimo sa sajmom knjiga, odnosno šta ćemo da radimo. Nadamo se da će ovih ajde 10-15 dana možda da se stabilizuje ili promeni situacija da bismo nešto možda više znali. Mi negde planiramo sajam knjiga da bude negde tamo 16. 17. otprilike da februara bi počeo sajam knjiga. U hali K, ako bude situacija takva da to može da se radi. Ako ne može da se radi, onda ćemo vidjeti kao i prošle godine, eventualno da izdvajamo poseban deo kad je kratka priča u pitanju, poseban deo kad su prodaje knjiga u pitanju, verovatno ćemo to raditi na trgu, ali da se nadamo da će situacija biti takva da možemo da uradimo na u hali K. Imamo informaciju, bili smo pre nove godine, smo bili u Beogradu na tom nekom sajmu knjiga, nije ni sajem knjiga bilo, zaista ne znam kako bi nazvao taj deo koji su organizovali oko nove godine na sajmu kad su knjige u pitanju. Dobili smo informaciju od izdavača koji dolaze, izlagača koji dolaze ovde kod nas u Pirotu, da već imaju pozivi iz Novog Sada, za mart. Tako da se nadam, mislim, možda je to i zbog toga što je Novi Sad prestonica kulture ove godine, pa možda i zbog toga imaju neku bolju informaciju ili jednostavno su se dogovorili da to rade, ali to nam daje neku nadu da i mi možemo naš sajam knjige da održimo u zatvorenom prostoru i da ga održimo onako kako smo ga održavali i do sada.